fali me, ovo radi sve zbog Švaba, te ne znam kako ne kapiraš kraj. Nemoj ti opališ marčinje da se prostriš tu na pola. Nego zbog čega radim? Pa, a šta misliš, šta ti ja puštam na svoj krevet, zbog tebe, jel? Pa dobro, ajde me pali. Znači i ti radi zbog Švaba? Ne, zbog tebe radim. Pa onda reci ajde, tako, brate. Ajde, baci ga. Ajde, sada mi boli me ruka, ajde za jebaj. Brate, nemoj, molim te, Ana me maltretirati, brate. Radi se zbog Švaba. Naravno. Ne, radit ću zbog tebe. Ajde. Ne, ja ću zbog tebe raditi. Pa hvala Bogu. Vidio te prvi put u životu ovde, a nikad više neću vidjeti kad izađemo odavde. Tako da... Tako da samo ti nastavi tim tempom. Neću nastaviti tim tempom. Ajde. Šalim se, ti si dobar. E, alo. Ajde. To kad izađeš pa tamo sa... Ajde, dva, lu. E, više sam u radu. Milijana, legenda si. Pa šta da se? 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 Pa, ako je mi se je pa... Goro, kada je moja zverka? Vidi. A? Moj Vokić. Šta je ovo? Ne molim. Zašto? Kome je ovo, bret? Moje, jel?